duboki respekt jer imaju ozbiljne trenerske karijere. Tu su igrači koji su za duboki respekt, koji imaju vrlo ozbiljne karijere, kojima sam ja sudio i sa kojima sam komunicirao na tom terenu. I mogu da kažem da sam to kada sam ušao vrlo uspešno radio. Ono što nisam hteo da iskomuniciram, i sad ću da se vratim na priču, kako napreduješ u tom svetu, potrebno je prilagođavanje komunikacije. Za mene je košarka i sport ostalo ono što sam ja naučio na karateu. Ako si bolji, pobedit ćeš. Da. Ako nisi bolji, nećeš pobediti. Vrhunski sport je malo drugačiji. Jednostavno, ja sam doneo odluku da neću evoluirati